Ljubav. Ljubav. Ti si ljubav. Ti si ljubav. Ljubav. Ti si ljubav. Ljubav. Ti si ljubav. Ti možeš sve dobro da činiš. Ti možeš svo dobro da činiš. Ti možeš svo dobro da činiš. Ti si ljubav. Ti si ljubav. Ljubav. Da, ti si ljubav. To si ti ljubav. To si ti ljubav. Da. Dobro. Dobro je. Dobro je. To si ti zdrav. To si ti zdrav. Zdravlje. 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 To si ti. Zdravlje. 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 Ti možeš biti zdrav i ti jesi zdrav. Ti možeš biti, možeš i ti jesi zdrav. Zdrav si. Zdrav. Zdrav. Zdrav si. Dobro si. Dobro. Ti si dobro. Ti si dobro. Ti si svoje obilje. Ti si svoje obilje. Ti si svoje obilje. I imaš. Imaš. Imaš moć da svoju kreaciju ostvariš. Imaš moć da svoju ideju sprovedeš. Imaš tu moć. Uradi to. Uradi. Uradi. Jer ti to možeš. Ti to možeš. Pokreni se. Pokreni se. Pokreni svu ljubav u sebi i napravi čuda. Ti možeš. Ti to možeš. Ti si deo Boga i Bog je u tebi. Ti to možeš. Pokaži. Aktiviraj i uradi. Ozdravi. Ozdravi. Pokaži da ti to jesi. Ti to jesi. Zdravlje. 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 Ti si zdravlje. Ti si jedino zdravlje. U tebi živi samo zdravlje. Svaka ćelija je zdrava. Jer si ti zdravlje. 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 Ti si zdravlje. Ti si moć koja ostvaruje svakim danom zdravlje. Samo zdravlje. Ti si ta moć. Ti možeš. Ti možeš. Ti možeš. Možeš biti zdrav. Budi zdrav. Budi. Budi zdrav. Jer ti to jesi. Ti jesi zdrav. Zdrav si. Zdrav si. Zdrav si. Ti si zdrav. Tvoje ime je zdravlje. Tvoje ime je moć. Tvoje ime je ljubav. Tvoje ime si ti. Od Boga, univerzuma, dat da možeš da budeš zdrav, da možeš da kreiraš, stvaraš čuda. Ti možeš. Ti možeš i ti to jesi. Jesi zdravlje. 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 Zdravlje.
Ti si zdravlje. Ti si zdravlje, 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 zdravlje. To si ti. To si ti, ti si zdravlje. Zdravlje. Zdravlje i samo zdravlje. To si ti. To si ti Bogom dat. Zdravlje. Ljubav. To si ti Bogom dat. Ljubav. Ti si ljubav. Ti si ljubav. Ti si ljubav. Ti si kreacija koja kreira. Ti si kreacija. Kreacija koja kreira. Kreira, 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 kreira zdravlje. Kreira ljubav. Kreira, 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 kreira. Kreira. To si ti. To si ti. Svetlo u tebi. To si ti. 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 A sada polako otvori oči. Ovo je meditacija. Dobro si, zdrav si, sve možeš. Ti si Bogom dat da kreiraš po Bogu.